i Sepro Fest po prvi put u Aranđelovcu. Aranđelovčani su dočekali evo na stadionu Šabota. Koliko ekipa se okupilo i kakvo pečenje vi ovde pravite, otkriće nam organizator Vladimir Nikolić. Lepo ste rekli, drugi Sepro Fest po prvi put, jer mi smatramo da je prošle godine, iako je na jedan brutalan način prekinut prvi Sepro Fest, u narodu održan, da kažem, sve te ekipe koje smo imali prošle godine, preko 80 ekipa i preko 2500 učesnika. Međutim, nažalost, znate već da Rebi se opet vraća na situaciju zbog raznih nevladinih organizacija koje i te kako i dalje imaju uticaj u zemlji Srbiji. Mi prošle godine nismo održali Sepro Fest na ovom terenu, ali evo, hvala Bogu, posle godinu dana mi smo se opet vratili na stari teren. Mogu li duše reći da su dosta, da kažem, skromniji broj ekipa, nažalost, oko 20 ekipa ove godine. Ovo su najhrabrije ekipe koje su, pored opet velikog pritiska da se ne održi Sepro Fest, iz istog tog milija, da kažem, veganskih i raznih drugih udruženja, ali eto, mi smo ga uz pomoć ovih ovde, da kažem, naših, svega šumadijskih domaćina, srpskih seljaka, uspjeli da održimo i nadam se da će danas, da kažem, sama zamisla festivala je takmičarskog karaktera, ali pre svega je jedno velika druženje i zabava. Mi imamo kategorije najhrskavija kožica, najukusnije pečenje, najbolje isečeno pečenje i najbolje najoriginalnije mangalo. Međutim, kažem, evo, ove godine to su dosta onako skromni uslovi, ali nadam se da će sljedeće godine i tekako zaživeti manifestacija, jer da je bilo je bitno samo da održimo, jer da i dalje narod nije verovao i da će ove godine moći da se održi, jer je jako veliki pritisak i iz meni neznanih razloga da se on održi, jer ovo je skup na neki način srpskih domaćina, srpske porodice, kumova, drugara, prijatelja, koji evo došli su ovde, okupili su se na ovom mestu. Vidite, mi niti imamo kotizacije, niti bilo šta, kotizacija je na neki način njihovo prase koje oni, ajde da kažem, donesu, oni međusobno i pojedu između sebe, između svih tih svojih ekipa, znači generalno jedno samo druženje, jedna dobra zabava, neki način da taj neki brend koji je Aranđelovac polako stekao, da kažem, u javnosti u Srbiji, po najkvalitetnijem pečenju da se ovde, da kažem, u Aranđelovcu sprema, i to su zaslužne ove naše pečenjare koje postoju već zadnji niz godina u Aranđelovcu, i mi smo samo htjeli mu damo jedan festival, ništa više. Znači, jedan dan u godini gde će, ajde da kažem, građani Srbije moći dođu kod nas u Aranđelovac i da mi njima pokažemo to neko naše umeće koje, da kažem, u spremanju najukusnijeg pečenja. Miloš Gerasimović iz Darosave, predstavnik ekipe Trija i Duka. Kako pečenje očekujemo na kraju dana? Pa očekujemo pobedničko, naravno. Prase je 25 kg, a inače, vidim, nasmijali ste se kad ste rekli Trija i Duka. Držali smo restoran Trija i Duka u Darosavi i onda mi nismo više vlasnici, ali Trija i Duka je ostalo naše ime i sada smo napravili ekipu za prošli put i sada je ta ekipa ista došla i ovaj put. Da, kao što vidite, ovdje imamo supruge su došle, došli su deca. Mislim da smo, da nas najviše ima na jednom štandu, najposećeniji štand je, ja mislim. Koliko ekipa ima članova? Ekipa ima 24 člana. Može li lepo prase da se ispeče sa 24 člana? Pa mi smo zbog toga, ne znam da li ste snimili, uzeli roštilj. Jer nemamo dovoljno prase. A zašto mislite da će vaše pečenje biti najbolje? Pa ima tu više faktora, ne bih da otkrivam baš sve, ali evo reći ću vam bar malo o tome. Vidite okretanje mangala kako je mirno, kako ne žurimo. Vidite, ono tamo se zapalilo. Prase je idealne kilaže, 25 kila, a i mi znamo to da radimo. Već dugo vremena se bavimo tim, tako da ne bih vam dalje otkrivao tajnu. Iz Bukovika, čuvena pečenjara, mali hras. Ja sam prvo prase za koji ispeka i od tada je krenuo. A sad se ovdje se takmičim da ovo omacovim, da ovo krene, da ovo akcije, da ove prasiće, da se pokaže kako se peču. Ovo prase je baš malo, koje kilaže? Pa, nije moj izbor, to je donacija, tako se da. A nije bitno koliko je, važno je da se kvalitetno uradi, da se ispeče, da pokažeš onaj ukus i ono sve.
kako doći do pravog ukusa pečenja? Pa nije to neka tajna, ali glavno se usavršavalo u to godinama. Ja sam tako ispekao koliko je ovo igralište, za 4 godine. U kafani po 10-12 svaki dan, da bude usoljeno, ispečeno, kožica da rskava da bude, da možda se pojede, da se to je najbitnije. Ja se našalim i kažem, bitan je smer, okretan. Ali nije bitan, bitna je vatra. Zastarelo je pravilo da se istišti, da se ispod taj peče. Sada je novo da što bude jača vatra. Dobro, na čemu sad pečete? Na čumaru, koji je jač, zažaren i urađen i onda brzo stekne boju. Kako vam se dopada Sepra Fest i ekipe? Svaka čas. Vlada Gajić je predstavnik ekipe Društva akademskih građana iz Aranđelovca. Zašto je vaše prase najbolje, prvo mi otkrite? Pa vidite, uvijek ono svojih 15 minuta kao i akademci, imamo i mi svojih 15 minuta koji smo uvijek spremni da pokažemo nešto što je najbolje. To je ti predviđenih 15 minuta. Znači, to je nešto neke umeće koji godina naše društvo se sastajemo i mimo ovih organizacija, ovo nas je puno oduševilo što su oni ljudi organizovali, što su imali obstrukcije prošle godine i nije se održali, zato smo ponovo ove godine bili oduševljeni što ćemo opet se sastati, a naše društvo koje imamo sa više strana, da se sastanemo na jednom mjestu i da uživamo u ovom spektaklu. Koliko je prasence imalo kilograma? Prasence je bilo 21 kilo, inače smo je krstili, dali smo je ime Svetlana, tako da u principu to je to. Zašto Svetlana? Pa Svetlana, svetlio, sve da nam svetli, da nam bude svetlo sve oko nas. Koliko ekipa ima članova? Znate šta, u principu to je neki 7-8 drugova, porodično, to je to. Pozvali smo dosta sa strane ljudi, ne znamo tačno koliko će doći, ali to 7-8 drugova, porodično, to je nešto naše društvo akademskih građana, to je naša neka grupa. Meni ovo lepo izgleda, a kakav je ukus? Još malo, neki sat vremena, kad završimo, izvolite, pa ćemo zajedno da ocenimo.